minut jedan. Poštovana predsednice, ja cenim vaše striktno poštovanje svih propisa koji proističu iz našeg poslovnika Narodne skupštine. Dve su stvari. Očigledno sada imamo raspravu na više nivoa ovde i zaista je očigledno da je gospođa Stojković bila u pravu kada je predložila da napravimo pauzu. Podsećam samo na to. Druga stvar. E, upravo argumentacija predlagača je ovde zanimljiva. I ovde ja razumem njega, ali ne razumem ministra, koga sam ja u načelnoj raspravi povodom ove stvari pitao, u kojoj se to evropskoj demokratskoj državi izdvaja za kulturu manje sredstava iz budžeta nego što je to slučaj kod nas. Da li je, na primjer, ova rasprava oko toga šta može da se finansira od delanja reprezentativnih udruženja, upravo prilika da se podsjetimo i toga. 0,6% budžeta. Ko nam je ponovo odgovoran za to? Pa ministar. Nije uspeo da se izbori za veći procenat i ja ću ga pitati ponovo, ne vas ovde. Vi sada odgovarate na ova pitanja, ali ministra, u kojoj se to evropskoj državi izdvaja manje za kulturu nego što je to slučaj kod nas? Hvala predsjednice.